novu Clash miniju i danas otvaramo ceo mini pas. Otključio sam 15 levela, dobit ćemo novog heroja, kutije velike male, poene tokene, svašta nešto, pogledajte koliko je daleko došao naš konjić. Ništa nisam otvarao i zato spremite se za jedno džinovsko otvaranje u Clash Mini, najnovijoj i najboljoj Supercellovoj igri, igra Kida. Idemo! Neverovatan, specijalni poklon za tebe koji gledaš ovaj video. Klikni na link u opisu klipa, registruj se na sajtu i odmah dobijaš 8 besplatnih igara. Nema laži, nema prevare, kliki odmah, registruj se, probaj, uzmi igre besplatne! Dobrodošli u Clash Mini igru koja će vam pojesti sve pare. Znači, samo nude, ovaj ofer, onaj ofer, vam ofer, tamo ofer, 200 gemova, 100 zlata, Mega Knighti tokeni, sve morate da kupite, sve morate da platite, ali igra je bezizmjerno zanimljiva, neverovatno nešto koliko je dobra. Ovi tokeni, to će vam najviše jesti pare, ako želite da napredujete u lederu, non stop ćete, vidite, dobijete nove table i to, non stop ćete trošiti ove tokene, neverovatno nešto. Ovo još ne suzi niza, što će biti neki eventi, top 1000, i ako odemo u top 30, 15. naš brat Lavek, stvarno jedna čestitka, bravo za brata, gurnu je 300 evra u igru da uđe u top 50 i svaka čast, uspeo je, brat igra ko zmaj, svaka čast, drago mi je što ga vidim tu, ne znam je li ima još neko naš, znam da je ovaj Icu, uglavnom prvih 200 trofeja, lik je gurnu jednu 500 evra sigurno, ali tu je i naš brat Lavek, legenda, pozdravite ga puno. Idemo mi malo da odigramo jedan duel pa će da se ne otvaramo. Da vidite kako izgleda free to play bez otvaranja igrač. Znači ja ništa nisam kupio, ništa nisam otvarao. Biću free to play još jedan video i onda ću morati ja nešto da kupim. Brate, igra stvarno traže se nešto kupi. Znači možda uzmemo goblina i možda uzmemo elektrovizarda. Aj, to ćemo i da uradimo. Vidimo šta će se dogoditi. Dakle, goblin i elektrovizard. Elektrovizarda sam dobio, brutalna kartica, OP je stvarno bolestan, je bolestna kartica. Ovo će baci koplje i sve će da promaši. Znači, ovo je dobar igrač, jer je odmah promenio heroja, pomerio ga je drugu stranu. Sad, da li će elektrovizarda napuni ovu munju luju, oće, da će moj, ovaj, ova kartica da istenkuje dovoljno i da izubija. Ajmo, vizarde, pucaj, bravo, pobeda u prvo. Ovdje sad treba izgubiti, realno, po svim parametrima, jer goblin mi je promašio, ali čini mi se da ću sad... stavit ću ga tu, realno to, neće on mi daje minera, brate, odmah ćemo baciti, znači, level 2 minera, ide miner da uništi, i gobline, ako pogodimo, bit će top, tip top, ajde vidimo, 5, 4, 3, 2, 1, znači ovdje kartice idu same, same udaraju, same lemaju, same klepaju, sad ćemo vidimo, da li će goblin da pogodi, hoće, pogodit će, jest da ta kartica nam nije baš najbolja za pogađanje, ali dobro, samo da nam ne ubije elektrovizarda, i da miner nešto pametno uradi, aj elektrovizarde, puta! Sve izudaraj, bravo, rokuli smo minera, naš miner piči od iza i dobio je i speed boost i uništi ga, razvali ga, znači isplatio se miner definitivno, sad bi možda mogli dići elektrovizarda, nemamo ga ovde, nemamo ga ni ovde, ajde imamo ovde, nemamo ni ovde i šta imamo u posljednjem, imamo peku i vizarda, znači možda ubacimo dve peke i to će biti to otprilike, ovog ćemo baciti ovamo. Minera ćemo baciti tu, peku ćemo baciti iza. E, peku bacam iza da ubije minera, da može elektrovizor na miru da puca, da imamo kako će to izgledati. Dakle, koplje ide i ubija mu! Ne ubijemo elektrovizor da šteta. Naš miner je otišao, peka se nije vratila, nažalost, da će peka da se vrati nazad. Neće, pa ja ću da izginem ovu. Pa ja ću da izginem, možda miner možda izdominira. Ajmo, miner udri, jer ima speed boost miner. Nemo, izbacio minera, ne mogu da verujem. Ovaj hero je OP, ima najjači damage od svih. Molim te gobline, još dva udarca, još jedan please, ne, još jedan udarac je falio goblinu, ne, jao. Ostavio sam peku iza da ubije minera i nije ga ubila, peka me izdala ljudi, vidio, ne mogu da dobijem ovoga bre. Šta, morat ćemo dva vizara da bacimo, zamenit ćemo minera i goblina, stavit ćemo ovog ovde i peku ćemo staviti realno sa ove strane. Ajde, ima šta se dešava. Hoće sad biti jako čupavo. On će vratno pobediti ovo jer sam ja dobio jako loše kartice. Mini peka mi ne radi ništa. Useless je. Može li goblin neko da pove? Ne može. Sve zašteko iza. Dobro. Miner bije. Ja sad će dobiti onaj speed boost. Kartica se štiti. E, sad biju minera njihovog. To mi je drago. To mi je drago, pobeđujemo! To je to, pobeda! Uništi debila! Uništi kretena! Uništili smo, bravo. Bravo, uništili smo, pobedili smo. To je to. Šta kaže, pobedi 5 mečeva s elektrovizardom, pobedili smo. Više ovdje imam nekih questova, ali questovi za sat i po vremena dolaze.
Ajde da vidimo da uzemo nagrade, da bude zanimljivije. Dakle, idem realno, collect all. Ma collect all, brate, da imamo šta ima. Dakle, ovde imamo čestiću 6 tokena. 6 tokena smo dobili. Onda smo dobili 500 zlatnika, realno, to je malo zlatnika za ovu igru. Onda smo dobili šta? Kutiju... Lumberjack, nova kartica! Baca napitak najbližoj meti i pojačava njegovu brzinu. Dobar, idemo dalje, mini peke, 3 smo dobili, otključali novu zvezdu, šta je nova zvezda? Udarci dobijaju 2 dissipate, ne znam šta je dissipate. Dobro, dobili smo 3 mini peke, odlično. Onda smo dobili 10 ovih heroja, jesmo ga otključali? Jesmo, grofica ili da ga nazovemo kako Lave kaže, Mortis, realno isti je Mortis. Isti je Mortis, ajmo dalje, šta je u ovoj kutiji ovde je... Mini peka, ne ovo je peka, udarci imaju malu šansu da pravi dupli damage, peka sam se pridružila, bravo peko. I posle peke ide 6 Archer kraljica, ali nemamo dovoljno da ključamo, realno nagrade su vrh, nagrade su topić, nagrade su klompić, treba nam još ovih šargarepica da ključamo ostatak pasa, ali vidi šta se krije sa druge strane ovog brawl pasa. Još nagrada i svega i svačega, ne mogu da verujem. Mini pas, morat ćemo i to da kupimo bok u ovoj igri. A šta se ovdje ključava? Skin? Ima skin da se dobije! Jo, ne mogu da verujem, i skinove su ubacili. Realno, mini pas. Se već sad isplati. Evo i gemova ima, realno dobiti gemove, to isplati. Mada košta ovdje skup dosta, 10 eura. Mada i u brawl pas, uj, 40 gemova. Au, druže, šta se sve dobije? Šta se, ima neki skin, još 100 gemova. I ovdje ovdje heroji, skin El Primo. Monk Lucador skin, ovo je bre El Primo, kakav Lucador. I ovi čestovi su tu. Ne znam koliko traje ovaj mini pas, koliko traje sezona, ne piše. Ali realno, 9 evra kupiš, plati pa se klati i to je to, klatiš se i platiš se. Ajde imamo šta smo dobili mi ovdje, ima nešto se leveluje. Mini, jel moguće da ništa nemo da levelujemo? Mini peka. Možda dobije uskoro Pride, jedan atak, udarca, aha. Dobije dodatni udarac kad ubije neprijatelja. Dobro, realno nije loše. Šta nam može dobiti neki level? Ništa ne može dobiti level. Dobro, e sad imamo ove tokene, pa ćemo realno igrati ranked. Eto, ne, idemo ranked ovdje. Dobre, aj sad da promo. Imamo win streak 2, ako pobedimo još jednom, ostaje nam token. Ajde vidimo. Take moli nafti, šta ćemo da uzmemo? Dakle, možda uzimamo goblina, goblin je isplativa jako trupa na početku. Možda uzmemo minera. Ali možda uzmemo i peku. Realno peka je malo bolja na startu, tako da će ovako. Pošto ima malo jedinica, raspodelit ću ih ovako. Eto, pa će goblin da udari pravo heroja i sad će oni da idu levo desno, bravo. Obojice udaraju heroja, to je odlično. Ovaj puca, ubija mi goblina, tu sam ga malo izduvo. I ja sad će mi ubija i peku i heroja i sve će mi ubija, ne mogu da verujem. Dobro, ovaj vaća je udarac, možda i peka da ga ubije, može, bravo peko, sad da li je jači heroj moj ili njegov Magic Archer, čim misli, će biti njegov Magic Archer, ne daj se heroju, neće dobiti udarac. Znači se će moj heroj brže da puca, ajmo, heroju, ne, još jedan, please, neeee, ovo sam trebalo pobedim, očajna taktika, ovo je bilo užasno, realno moram da imam minera, da mu ubije Magic Archera, moram minera da imam, znači miner pod hitno. Nećemo mini peku, nego ćemo, nećemo brani goblina, a možda smo dva vizarda, ajde, realno, on ima sve, onako, ubačene kartice jedne do druge. Možemo tu da stavimo peku i ovo, okej, može ovako, ajde vidimo. Da će ovo biti dobro, is this good? Da, odmah heroja mu udara! Ovamo ću biti Archerku, ali će Magic ovaj preživeti. Ja udaram i mini peku, peka. Velika peka udara mini peku, ne daj se, jo, ubi mi mini peku, bok te. Idi, miner, ubi Magic Archera, please. Ubit će ga. Mada će mi heroj umreti. Jao, i vizar će mi umreti, ne mogu da verujem, svi će mi umreti. Opet me pobedio. Miner mi je spor, brate, spor mi miner, udara ništa s leđa. Ništa ne bije s leđama i peka mi je jako loše mjesto stajala, umrla je odmah. Možemo minera da upgradeujemo, to ćemo učiniti. Ajde imamo, možemo i dobijemo wizard elektro, možemo i to je to, tu smo ga izduvali. Dakle, ovdje ćemo baciti ovoga, mini peku ćemo baciti tu, ovog ćemo baciti ovdje i on nek ide tu i ovaj nek ide vamo. A nadajmo se da je to dobra odluka. Realno, treba se to više da je raštrčem zbog Magic Archera, ajde vidimo. Dobro je, ovaj je sa strane peke, ovaj će dobiti heroja, odlično. Ovo će crkne, miner udara, molim te dobi štit, nije dobio štit, ne! Ali dobro, realno ovi su pocrkali, sad još Magic Archer da crkne. Peka će ubiti mini peku 100%, neće, oće, neće. Ajde, ajde, pucite, vas je dvoje, ne! Jao, ko je sad jači, Electro Wizard ili Magic Archer? Ohooo!
Prži ga bre! Prži ga bre! Dve si dobio, e vidjet ćemo te sad. Možemo li dobiti ranije? Realno miner nam treba. I sad kad bi dobili wizarda, nismo dobili. Realno onda peku bi upgrade-o. I realno imamo i za goblina. Zamenit ćemo ih ovako. I ovog ćemo staviti tu, ovog ćemo staviti tu. I ovog realno ostićemo ovde. Ili da stavimo sredinu. Ajde imamo šta će to da uradi. Ajde imamo. Dobro, pekamo iz druge strane, ovdje ima bolera, maće ovaj prije malo štete, ali nam se udara, okej, ovaj mu je jednoma pao. Peka udara minera, mineru, molim, tu bi bar magic archera, please, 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 bar magic archera, to, ubio ga je. Jo, sad samo da izdrže, mini peka će ubiti ovoga, vamo, to, to, udaraju trojica peku i mini peka puca i bit će izjednačenje, 2-2. 2-2, tak je moj nafti. 2-2. Sad možemo da upgradeujemo realno viza, da mada mi imamo veđi upgrade, daj bre, ne mogu Magic Archera, ajde Wizarda. Jao, brate, ne mogu obe kartice, ništa, morat ću peku da upgradeujem i to je to. Ovog ću staviti tu, ovog ću staviti vamo, ovog ću opet da zamenim, ovog ću malo da povučem. Nadam se će to da se isplati, ajde vidimo. Dobro je, dobro je, ovaj će prži, nadam se mu usporava udarac, jao, miner puca pogrešno, uvijek, molim tu pali štit. Jao, već treći put mi ne pališ ti, dobro, peka je umro. No, ne pobeđuje ga bre, majne roka, bije, bije. Kaka, jel zašto nema emoji da se baci bre? Zašto nema da se baci emoji ovde, jao bre. Win streak 3 i dobio sam tokenčić i eliksire i zlatnike, odličan sam, bravo. Dobili smo quest, jesmo još nešto dobili. Ajde, odigramo ovaj najnovi, najbolji, najnoviji mod Rumble. Rumble, babatunde. Ajde, ovdje ćemo baciti elektrovizadar i OP i bacimo goblina. I goblina i elektrovizarda. Da li bolje bacimo iza goblina prvo? Jeste, realno se elektrovizar napuni. Ajde vidimo, sad će on uvijek drži heroja na sredini, ovi glupani. I onda ga goblin ubaci ga koplja odmah u mašinicu. Ne, pomerio ih je! Jesu ovo ljudi naučili da igraju napokon, jesu izgleda. A ovaj mi puca i elektrovizar da izgleda će ga poduvamo. Ovo gubimo verovatno. Mada ako sad vizar baci i vrati mu se damage umreće. Sad mi imamo 3, oni imaju 2. Čemu se vrati damage neće. Kako on udara goblina, aha, goblin se sam udario. Molim tu, pali ability, bravo, bravo, vraćaj se damage. Odlično, pocrkali su. Baba Tunde, poduvo si ga, baba. Bravo, Supreme Nexus i Crafty Beer su pobedili. Sad ja igram protiv Crafty Beer, ajde im, on je pobedio, ja sam pobedio. Dimo što možemo da dobijemo ovde, uf, loše kartice. Minera ćemo da uzmemo. Mini peku ćemo da uzmemo. Miner i mini peka. On ima mini peku minera, inače mora se čuvamo. Realno bacimo ovu karticu ovako, a ovdje ćemo baciti mini peku. Ajde vidimo, može li to da bude dobro. Can this be good? Ne, goblin promašio sve, jao majko mila. Jao, ovo će biti jako teško za dobiti. Ovih je sad boosto, mini peka će biti minera, to je dobro, moj heroj dobija. Oho, oho, imamo šanse, mi imamo šanse da pobedimo i Crafty Beara. Udri ga, uvir peku, to. I Crafty Beara! Crafty Beer! Crafty Beer je pobeđen. Bravo, bravo. Udri samo pravo. Odlično. Odlično vrh. Supreme Nexus ima 2 pobede. I sad ja igram protiv Firesa. Fires Cryers. Možemo li ovdje dobijemo nešto? Možda dobijemo novog minera i novu mini peku. To je 5 eliksira. Realno peku ćemo uzeti. Minera ćemo napucati još. On ima Mega Knighta. Ima Barba. Oni svi stoje zajedno. A on nema minera. Ajde stavit ću ga tu i ovog ćemo vratiti ovde. Ajde vidimo sad, da li je ovo dobar potez? Šta je ovo? Dobro, miner ide, ubit ćemo healerku prvu, to je odlično. Barbar je umro, ovaj će dobiti štit. Elektrovizade, sprži ih, please! Fu, prži ih, bravo, miner će da ubije ovoga. Mini peka baca se u Mega Knighta, heroj će da mu umre. Još jedna pobjeda za mladoga Supreme Nexusa. Odlično, superiška. I Fierce je pao. I Fierce je pao i polomio se. I Baba Trandl im pobeđuje Crafty Beara. Mateo je izgubio grupu Zoid, vode malo, imaju kao jednu trupu naspram, nešto se dešava. Aha, oni su pobedili. Baba Trunde je pobedio sa jednom trupom, jako je blizu bilo, ne mogu da verujem. Znači, Baba Trunde i ja, idemo dalje. Baba Trunde i ja, on je na drugoj strani, sad je grupi i mak. Ajde vidimo, grupu rupi, da vidimo šta će se dogodi. Grupu rupu, ajmo grupu rupu legenda, da vidimo šta će bude. Dakle, šta možda upgradeujemo? Ja bi volao elektrovizarda, ali to nećemo upgradeujeti. Imamo 6 eliksira, tako da ovo 2-2, ostane nam 2. Znači, upgradeujet ćemo mini peku. Wizarda, da li da uzmemo ili ne, realno on ima tu puno kartica. Realno ćemo uzeti wizarda.
Ovako ćemo to uraditi, ovo uraditi i ovo ćemo uraditi ovako. Ajde, ima na što liči. Da će ovo da bude dobro, ovo će biti sad jako zeznuto 100%. U njemu su sve trupe ubačene ovde, meni će mini peka da umre. Ja, nemoj da umreš mini peko, please. Samo da mi preživi elektrovizor da baci ovaj glavni udarac. Bacio ga je, ide struja, ubijam ga i finale je naše, idemo u finale, grupu rupoga duba. I Mac je pobedio onoga, a ovaj Mac je onda prejak, on ima ognače heroja, brate. Aj, jao, sad će biti zajebano, sad će biti itekako zajebano. Da vidimo. Ček, znači, može li elektro, zašto mi ne da elektrovizarda? Jao, dao mi je dva goblina, majko, mjela i vizarda. Znači, mi ćemo stavimo heroja tu, ali malo sa strane. Mini peku bi vremen bacio ovamo. Ja, loš sam bacio kartice. A možda i nisam, svima da imao. Mini peka treba da jao, ne bombu, sa ovom s bombom da ubije. Dobro, pala mu je bomba, miner će mi strada, gotov sam, pobedit će me. Pobedit će me, molim te elektrovizor da prži sve strujom, zašto struja nije ubila sve? Zašto struja nije ubila sve? Jao, goblin, ovaj neće ništa raditi. Jao, druže, miner mi je umro odmah, ne mogu da verujem. Jao, jel mogu još jednu popravnu da dobijem? A ček, on ima 4, ja imam 4, ali on pobedio mene i on uzao trofej. Jao, runner up, a ja sam imao sve pobede. Je mi sad poništio win streak? A nije, ovo je drugi mod. O, uskočili smo silver 3. Dobili smo silver rank, šta to znači? Win streak 0. A zašto mi je 0, resetovan win streak? Pa trebao je da bude, ja bolj da igram ovdje win streak. Jao, failovo sam. Failovo sam, ljudi moji. Ali to je Clash Mini. Clash Mini. Clash Mini minimalno. Clash Mini Morris. Minijaturni Clash. Ako i vi želite još Clasha, lupite like, lupite subscribe na ovaj nevjerovatni kanal. I još mini Clasha stiže na vašu adresu. Hvala puno.